Pa da vam kažem nešto, u ovim stvarima nema mlada stara, ako je nešto dobro, onda je dobro, nema veze da li mladi i stari. Tako da, tu nisam primetio da su mladi. Niti da su mladi. Da se, bukvalno da glumac dok je živ, on je glumac. Pa kako koji? Da se gura do kraja života, da možda se odgovori u nekim... Uglavnom da. Kako je jedno divno iskustvo, film je prvi deo je prošao fantastično. Jeste. I kako si zadovoljan na kraju? Evo, sad posle svega, da li misliš da ćete da prebacite prvi deo? Ja mislim da da. Ovo je korak dalje u svakom smislu. Produkcije nam je učinu priče, odnose, liko i sve, da. Mislim da ne, jer 90 su bile drugačije nego ove godine koje živimo sada. Mislim da ne. Ovo je jedno drugo vreme u kojem.